Pa Luka, dobrodošao. Kažem Luka, s obzirom da eto, jeste pljugica aktuelno, ali eto, očekujem jedan otvoren razgovor sa tobom. Verujem da je javnost željna da te upozna i nekako se vidi po komentarima da si ti još uvek nekako potpuno neotkriven javnosti, bar ne onim delom kojim jeste tvoj kolega. E sada, prvo da mi kažeš da li si očekivao pre možda godinu dana da će ovakva pomama da se dogodi kada ste vas dvojica u pitanju? Pre svega hvala na pozivu, hvala što ste me pozvali, što ste mi dali ovaj prostora da kažem ovaj i ja svoju stranu. I pa ništa što se tiče ovaj mojih očekivanja vezano za muziku, to je na početku karijere smo počeli zajedno baš iz tog razloga bi bili najbolji, da bi to sve bilo gde je sad. Samo što smatram da možda smo malo više skrenuli sa teme muzike već na neke druge situacije, ali dobro, mislim sve je to ovaj opisni deo ovog posla, pa je normalno. Koliko je bilo teško, verujem da jeste, možda u današnje vreme svi vide taj uspeh vrtoglavi koji je tu, ali mnogi ne znaju koliko dugo ste se vi zapravo bavili muzikom, tekstovima, načinom na koji ćete to da eksponirate u javnosti. Koliko je bilo teško ne odustati od ideje da jednog dana budete zaista na vrhu, a vi sada sasvim sigurno zauzimate prvo mesto što se tiče javne scene i vaše vrste muzike. Da. Pa, iskreno, mi smo znali da ćemo do ovde da dođemo i imali smo u planu da dođemo za što kraći rok na ovde gde smo sad. Bilo je dosta teško i zeznuto jer muzika kao industrija je dosta zeznuta i ima dosta ljudi koji podmeću nogu, koji, to jest dosta i ljudi, dosta situacija koje se nadmetne tako da jednostavno dođe ti ono 100 puta dnevno da odustaneš. I ja mali milion puta sećam se, lupam druga, treća, to jest drugu pesmu kad smo izbacili, meni je bilo u glavi da li je to ovo što ja želim, pošto u tom momentu sam ja radio kao direktor marketinga u jednoj firmi i onda mi je to bio posao koji imam i onda sam prepodne u košulji, popodne bez majice snimam spotove. I onda mi je to bila ta neka paralela i tu sam morao da izaberem da li ću da budem u košulji do kraja života ili da radim ovo što volim do kraja života. I baš u tim nekim momentima kada sam se ja više posvetio muzici, u tim nekim momentima je u stvari sve krenulo. Kada sam očekivao, eto, lupam i tu neku prvu zaradu i prve te neke nastupe i prvo sve onako da kako kažem, sve to zakuva malo. Baš u tom momentu sam i dao otkaz i rekao sam sad, kud puklo da puklo, sad sve ili ništa. Tako da dao sam sve od sebe. Došli smo tu gde smo i to je to. E sad, spomenuo si da nije tako lako s obzirom na one koji postavljaju nogu. Nama laicima se čini da su nekako svi, barem sada kada ste u samom vrhu, uz vas da se dele vaše pesme. Je li to tako bilo uvek? Nije. Nije, bilo je dosta drugačije. Dosta su ljudi pričali da smo mi i divljaci i ove pesme nikad neće zaživeti. Da smo mi, ne znam, pošto je to potpuno neki drugačiji pravac muzike i onda ljudima je to bilo čudno da prihvate. Svakome se svidelo, ja znam i starim ljudima, nekim kojim sam malo puštao, čuju nekako im je tu negde i onda posle 5-6 dana me zovu koliko je ovo dobro, šta je ovo. Tako da svidelo se ljudima, to je bilo eto ta mala prekretnica, samo da li će ljudi to prihvate ili ne, ali su stvarno prihvatili. I onda umeđu vremenu drugi izvođači su isto prihvatili. Mislim, to su same činjenice. Mi stvarno u muzici ima dosta mesta za sve i svako ima prostora da bude viđen i da pravi svoju neku muziku. I jednostavno, barem ja nikad nisam bio takav da podmećem nekome nogu, da pričam ružne stvari o nekome i tome. Ja stvarno poštujem svaki rad, svaki trud od svakog mogućeg izvođača. Tako da, bilo je dosta njih u početku koji su baš onako po nama. To jest, do skoro je u stvari bilo, do pre jedno mesec dana, to jest, do pre početka letnje sezone, baš su imali neke stvari protiv nas. I onda malo po malo, kako se mi dižemo, kako se i oni dižu, malo mi smo dobri, pa nismo, pa se pozdravljaju, pa se ne pozdravljaju, ali osjeti se mnogo razlika. Samo što ja ne dajem toliko značaja tim stvarima, mislim da smo svi ljudi i da stvarno ima onako mesta za sve, pa da. Zanima me da li je moguće ostati u tako kao sad bratskim nekim navodnim odnosima nakon što znaš da stvarno niste imali
pa sa neku baš veliku podršku kolega? Pa iskreno. I sad, jel bi mogao da radiš sada, na primjer, da napravite neku pesmu sa nekim ko nije tako bio blagonaklon prema vašim početcima i prema vašoj karijeri? Da, ja sam više nekako, ja više gledam tu muziku i taj odnos sa ljudima kroz tako neke lične odnose. Ja, na primjer, ako se s nekim izvođačem lično posvađam, neću nogu da mu podmićem, ali jednostavno ne bih želeo mene da sarađujem sa njim. Iako možda znam da ćemo da napravimo neki svetski hit, da ćemo napravimo stvarno neko ludilo, da će to da bude super pesma, ipak neka strana mene ne bi to meni dozvoljavala. Ali moram ja da naučim da se pomirim sa tim stvarima, jer je taj posao takav da jednostavno tu su međuljudski odnosi najbitniji. Ako sam ja dobar sa svima, moći ću stvarno sa svima da radim. Ako nisam dobar sa svima, moći ću sa određenom grupacijom izvođača da radim. Tako da ja se trudim nekako da malo smanjim taj neki moj, kako da kažem, te neke moje stvari koje me kopkaju u glavi. Da li svakako što ne, ako je posao u pitanju, ako je biznis, to je u pitanju, naravno, mogao bih. E sada, jasno je da na samom startu gospodin Dragomir jeste, pa nama lajcima bio glasniji, bahatiji, svašta se nešto dešavalo. Onda su krenule neke afere koje su vezane za njegovo ime. Nikomu nije osporavao taj uspeh i tu popularnost. A ti si nekako bio sa strane tajanstvene. Sada ono što je u posljednje vreme jasno je ta tvoja tajanstvenost počela i tekako da zanima ljude. Koliko je teško, s obzirom da ste vas dvojica dvojac, da ste zajedno, da ste sve napravili zajedno, koliko je teško možda nositi se sa tim nekim ludilima, bar meni laički deluje da ti nisi toliko pozitivno lud, da nisi toliko glasan, da nisi toliko spreman da ulaziš u rasprave, da se zezaš i deluješ zaista znatno mirnije. Jeste, to je istina. Pa ja jesam dosta mirniji od njega i mislim to se vidi i po nastupima i po svim stvarima. Mi zajedno nastupamo, zajedno radimo, zajedno imamo pesme, samo što je naš performans drugačiji. On ima svoj performans koji radi, ja imam svoj. Sad, mislim, publika nas voli takve kakvi smo, jer smo mi manje više suprotnosti jedan od drugog. Ja sam nekako, što bi moji društvo rekli, ja sam nekako deda. Ja sve ovako više volim neki hedonizam, volim uživanje, volim da, ne znam, da onako kad ne radim, da budem kuće, gledam u plafon, da uživam, da ne znam, da šetam. Takav sam nekako, to me dosta opušta. A što se tiče, izvini, ja sam zaboravio koje je bilo pitanje, vezano za zašto sam ja u tajnosti to. Ne trudim se ja budem u tajnosti toliko. Ja, naravno, trudim se da eksponiram sebe, samo što, naravno, kao i u svakom odnosu, kao i u svakom partnerstvu i u svakom odnosu u novom svetu, postoje mišljenja. Naravno, on ima svoje mišljenje kako nešto treba da se radi, ja imam svoje. Sad, to nije, mislim, ništa strašno, ništa bum, niti se mi svađamo oko tih stvari i to. On radi svoje, ja radim svoje, ali tu nam se, eto, kose mišljenja vezano za neke stvari, što mislim i normalno i meni i mojoj mami se kose mišljenja za neke stvari, i meni i devojci, i tati, i mami, ne znam ni ja, mislim, to je sve, nije to ništa strašno, samo što, eto, malo smo drugačiji po tom pitanju. Ja sam onako smireniji, opušteniji, ja sam ono, volim taj hedonizam, volim da uživam, volim da sam totalno ono... Pa jesi li primijetio da baš zbog toga što je za toliko drugačiji, što je on neko eksponiran na način na koji jeste, da su ljudi počeli da se zanimaju i za tebe i za tvoj privatan život i kao šta se dešava s ovim momkom kad ovakvu jednu osobu može da izgura, da može da radi sa njim? Jeste, ljudi su, ljudima izgleda je to zanimljivo, zato što nekako postoje te dve paralele, on je onako lud, 200 na sat, tamo vamo ja, mislim i ja jesam, ali nisam toliko, ja sam više onako malo mirniji i to. Ali vidim da ljude interesuje, naravno, vidim da ono, čudno im je kako, njima je od prvog dana bilo čudno kako smo se nas dvojica spojili, jer sam ja nekako nizak, imam kosicu i brkove, to je sad se ošišao, ali imao sam dužu kosu, i brkove, a on je visok, ćelav, istetoviran, ono, i to ljudima bilo potpuno čudno, kako se uopšte spoje ta dva čoveka, obično će da spoje mene brkatog sa, ne znam, lupam, s Henijem, njega da spoje sa, ne znam, nekim količina njega, mislim. Tako da, eto.
Spomenuo si i brkove, to je zaista nešto što ostavi prvi utisak. Da. E sada, kako je to počeo? Koja je priča tih brkova? Joj, to je tako zanimljiva priča. Mislim, to je zanimljiv period mog života. U tom momentu se ničim nisam bavio. Nekako sam totalno bio kao neka ono, puštena ptica, ono sve. I onda sam tako džabalebario, ništa po ceo dan nisam radio, uživao. I jedan dan rekao, ajde da se obrijem se, ostavim brkove da zezam mamu, vidi kakve brkove imam. I ona, ao bože, strašno. I u tom momentu smo, u stvari da, u tom momentu smo krenuli muziku da radimo. Ja sam pre toga džabalebario. I u tom momentu me zove Despić, siđi, ajde idemo do studija, ja trku studiju, ostale mi brkovi i drugar kaže, a kakav si brkat tamo, a ja kao, haha, sutradan zaboravim da obrijem, preko sutra, tako iz dana u dan i vidim rastu brkovi, vidim ljudi primećuju, rekao, ajde da ih puštam, ali sam mislio da ću ih puštati možda 2-3 nedelje, da se ismeju ljudi pa da obrijem. I baš nešto googlam oko brkova kako to ide, nega i to, ja sam mislio, ta treba da negujem brkove, da tamo da ovamo budala. I prolazi neko vreme pa sam onda mogu da ih uvijam, onda sam se naložio na njih, onda svako jutro ih operem, isfeniram, močešljam i tako izlazim iz kuće. Kako je tvoja porodica reagovala, kako sada reaguje na stvarno ovaj nenormalni uspeh? Reaguje stvarno super. Sada su mi velika podrška u početku. Jesu li na početku podržali tu tvoju ideju da ostaviš takav posao? Da. Zbog ipak nečega što ne znamo da će sigurno da ustaviti. Jeste, mama. Mama je stvarno prvog dana podržavala. I mama je prvi spot izašao, ona kači na Face tamo. A, mislim, prijateljica s onima, nema kačiš te stvari, mislim, vide ljudi. Mislim, ona to okačila na Face, svuda reklamira. A tata je onako bio malo, ajde, snimi tu pesmu pa da se vratiš u kancelariju, da radiš da tamo da vamo. Ali dokazao sam u vremenu, mislim da stvarno može od muzike i tekako lepo da se živi i da je to stvarno divan posao kogod. Mislim, ima ružnih stvari u muzici, toliko i divnih stvari ima. Tako da vremenom sam svima, to jest celoj porodici, dokazao da mogu i da sam uspešan. Sam došao negde, sam stvarno želeo ceo život da dođem. I onda naravno daleki rođaci, jao, ti se mene nesi, jao, ja te čuo, ovo lic nisi bio, ovo, ono. Važi se, tako da... Sada podržavaju, sada... No, čak nas je muzika izbližila, kroz muziku sam imao mali milion problema, nisam imao toliko kome da se obratim, pa se onda obratim roditeljima, šta, kako, tamo, vamo, i onda tako malo po malo smo se još više izbližili tokom muzike. Nastupali ste zaista tokom cijele letne sezone. Svaki dan, moguće. Sada, koliko je to uticalo na tvoj privatni život, na odnos sa porodicom, sa devojkom, sa prijateljima? Ja sam uspeo to nekako da... Koliko toliko, prvo nemam prijatelji, to da znaš, koji imam jednog, to, šalim se. Koliko toliko sam uspeo da eto, mislim, da održim te neke odnose, da nekako to sve bude u redu, jer devojka i ja smo se upoznali malo pre letnje sezone, stupili u vezu. I onda, znaš, prva letnja sezona ti dolazi, čuješ od drugih izvođača, letnja sezona, nemaš kuću i onda kako ja njoj da objasnim, znaš, nećemo se 2-3 mjeseca videti. I onda malo po malo, ajde, završimo, ne znam, 4 nastupa, negdje imamo dan slobodan i ja nekako uspem, dođem nazad, vidim se sa njom, pa barem taj jedan dan, pa se onda vratim nazad na nastupe. Pa nekako sam uspeo to da iskanališem, da se vidim sa njom malo ređe nego pre. I da idem na nastupe i isto i sa roditeljima da se vidim, pa se onda ubode, ne znam, da mama putuje tad i tad, ja tad ne radim, pa onda radim kad je ona tu, pa tako, pa sve o svemu gotova je letnja sezona, neću se vraćati na tu letnju sezonu. Bilo je naporno, ali mislim, to je takav posao, to sam od prvog dana želeo, to sam i dobio. Ne žalim se, tako da vodio sam ja devojku na isto neke nastupe dole u Crnoj Gori kad smo imali. Ono, 3-4-5 dana pa se spustimo dole zajedno pa uživamo malo. Mislim, tokom dana uživamo uveče nastupom, tako da... Gledaoci možda neki ne znaju, ti zaista imaš prelepu devojku koja deluje kao... Pa ne da je van takvog eksponiranja i ludila, nego da bi možda bilo jako teško da se navikne. Ono što sigurno znamo je da te podržava i da ste bili i u Crnoj Gori, da te prati i podržava u svakom smislu. E sada, na koji način si kada si je upoznao, shvatio da u moru zaista svega i svačega što se dešava u našim nastupima, da je to devojka koja će biti uz tebe i na koji način si je smuvao? Da nagovestim, opet prelepa je. Kako je to išlo? Pa ništa je išlo, upoznali smo se neka prošle godine nešto malo, pa krenula je se kuckamo. Ona je u početku mislila sam ja gej.
Zato što, da, misle ozbiljno. Zato što kad smo se viđali, mi smo se viđali jedno mesec, dva, ali ja nisam želeo da je poljubim, nisam apsolutno ništa, mislim, ona tu gorela, naravno što ne želim to. Ja sam samo eto želeo da je skroz upoznam, da mislim budem siguran da nije sa mnom, da li zbog novca, da li zbog popularnosti, da li zbog ovih onih stvari. Ona je bila ta prva koja je rekla da ne želi uopšte da iko zna da smo zajedno, bude u privatnosti, da ovo, da ono. Tako da, eto, malo po malo je tako krenulo, pa tu mali milion svađica, trte mrte tamo vamo. Ja sam pritom imao taj neki malo teži period u životu u tom momentu, pa nisam mogu ni njoj skroz da se posvetim. I tako, mali milion gluposti i onda jedan dan, slučajno ja prolazim gradom, vidim njen auto, meni paf u glavi, ja joj pošaljem cveće, odemo na večeru i odatle sve kreće. Stvarno me podržava, stvarno mi je velika podrška. Sada je ne hvalim puno se ne u obrazi. Stvarno mi je velika podrška u svemu, ne samo u muzici. I jeste lepa, jeste pametna, sve je. I to je to. E sada, da li i na koji način videli smo mnoge mlade devojke koje jesu oskudno ili još oskudnije obučene. Na koji način ste dosigli taj nivo da u vašoj vezi postoji poverenje? S obzirom da i sam znaš da nije lako biti sa ličnošću koja jeste na udaru popularnosti, na udaru žena. Da. Pa, znaš kako, mislim da je sve to do muškarca i do izvođača. Da sve te devojke koje su eto tako malo slobodnije obučene i to, ako ja njima ne dajem na značaju, neće ni one meni. Mislim, nije sad ja kao da ono izbjegavam, da kao ovako hodam ulicom i to, naravno, te devojke su obično u prvim redovima, stoje, sve super, ali između mene i devojke je izgrađeno takvo poverenje da jednostavno ona zna. Mislim, ona i zna moju priču, zna ko sam i šta sam, zna da eto, ja imam taj neki san, nešto o nekoj porodici i to, da ja to nikad ne bi bacio u vodu zbog neke gluposti, mislim, i zbog nekih stvari. Tako da, sve je to do odrastanja, kako ja sam onako sa majkom odrastao, pa nekako žene drugačije gledam, kao možda neki drugi ili ne znam. Tako da, malo po malo se tu poverenje izgradi i to je to. Mislim, ona meni sad veruje, ona zna sam ja, da sam sam u sobi sa 10 devojaka, zna da ono, apsolutno ništa ne bi uradio. Jer, mislim, zna i ja ju pokazujem i koliko je volim i koliko je ovo i ono i to je to. Koliko učestvuje u tome da, na primjer, napravite neku pesmu ili tebi padne na pamet neka ideja i koliko ti pomaže u tome da kaže ovo je super ili možda kaže ovo možda bi zvučilo bolje tako? Ja obično njoj pošaljem gotov proizvod. Nismo mi toliko dugo zajedno da bi sad ona meni, da bi ona učestvovala u tome. Stvari, mislim da samo jednu pesmu smo radili kad smo ona i ja zajedno. Tako da, moj, sviđaju se ta pesma, obožava. Kaže ona uvek sugestiju, mislim da bi trebalo ovako, onako. Ali, mislim, ono, ako je sugestija ono, ispravna, naravno, prihvatit ćemo. Tako da, ali vidjet ćemo, evo sad se radi dosta pesama i dosta projekata, pa će ona bude tu svoje mišljenje, kaže, pa ćemo vidimo. Kažeš, bilo je svađa, bilo je prekida, video sam njena kola i kvrcnulo mi u glavi da pošaljem ruže, da i pošaljem poruku, to je jako hrabro, jako lepo je sada. Ja ne znam kako sam smeo to dobro, evo sad me pitaš, nešto sam imao osjećaj, prolazim, vidim njen auto, pritom ne vidim nikad njen auto i onda vidim i nešto. Kao, ajde, nešto mi je, a ja rekao, verovatno, pošto nismo pričali 2-3 mjeseca, rekao, našla verovatno dečka, da je devojka sreća, neću da je smaram, ali me nešto kopkalo, rekao, moram. E sada, da li si od uvek bio romantičan ili to je to krenulo kada... Jesam od uvek takav, stvarno. I mislim, ljudi koji me znaju, ja takav sam, romantik sam nekako, volim to, volim cveće da kupim, volim, ne znam, da lepe poruke, volim, takav sam ceo život. Nikad u životu nisam bio nešto grub. Naravno, kad se posvađamo, mislim, svi smo i grubi, znamo teže reči da iskoristimo i sve, ali po prirodi jesam romantik. Ja sam taj koji kaže, ajmo negdje pročitamo, ajmo, ne znam, tu i tu, aj se vozimo noću, ajde, ovo, takav sam, to mene nešto ispunjava, ja to volim. Tako da, eto. I kada bi morao da opišeš u tri reči šta te je najviše privuklo njoj, zbog čega si je najviše zavolao, šta bi to bila? Vratit ćemo se na karijeru, meni su sad ove teme jako emotivne i zabavne, ja sam romantik u duši, ja moram da pričam o... Pa šta me najviše, tri stvari. Pa pre svega stav. Stav mi je broj jedan. Stav, što se tiče fizičkih stvari, oči.
I treće, pa neka sigurnost. Imao sam dosta loših iskustava ranije, pa sigurnost mi je bitna. Ne sigurnost u smislu financijska sigurnost ili ovo ili ono, nego sigurnost ono gde se ja osjećam pre nekog sigurno da mogu da je kažem neke stvari, da mogu da je verujem. Da ti bude tu i da je lojalna i da te prati. Da. E sad, ono što moram da spomenem, svakako jeste, pa mogu slobodno kažem, negativna kampanja koja se dešavala u posljednjih, pa da kažem, mjesec, dva. E sad, mnogi su komentarisali sporni udarce patikom. Čak su vas krivili za to kako se deca iz publike ili vaši fanovi ponašaju. Da. Pa, kako ti je to palo? Meni kako je palo na pamet? Da. Ja ne radim to. Pa znam, nego s obzirom da ste opet zajedno na Bini, da to jeste tvoj kolega, najbliži saradnik. Da, jel ti teško pala ta, znaš šta ste uložili u muziku, znaš šta ste uložili u pesmi, to da budete tu gde jeste, da li ti je teško palo degradiranje na neki način onoga što gradite? Pa nije to degradiranje, to je sve deo performansa. Znaš kako, treba razdvojiti muziku i performans. Muziku koju mi pravimo, mi stvarno radimo na muzici i radimo da se to sluša i da se ljudima sviđa. Isto tako kada je performans u pitanju, ja na nastupi, mislim, ti me nikad nećeš vidjeti na ulici da uzmem da skinem majicu, znaš. Ja to na nastupima uzmem i skinem majicu i kao, to je sve također deo performansa. Tako da mislim da svako ima svoj performans, znaš, postoji neki pevači koji, mislim, nemaju performans ili možda samo šetaju ili, ne znam, video sam skoro na TikToku i neki pevači rade kolutove unapred, unazad, ne znam, mislim, svašta ljudima padne na pamet i sve je to deo performansa i zbog toga ljudi dolaze da gledaju, da snimaju, da im se sviđa. Što se tiče mog performansa, ja neke stvari ne radim, ali zato radim neke druge stvari, ali mislim, ne znam koliko sad može loše da se protumači, ja uzmem, pokažem srednji prst ili uzmem skinem majicu, sad ako je to nešto ružno ili zlo, mislim, izvinjam se onda ako neko shvata to tako. A što se tiče vaspitavanja dece, smatram da roditelji stvarno treba da vaspitavaju svoju decu, da ne treba neki muzičari da budu uzor toj deci, da jednostavno muzika je tu, pa je tu, ja sam odrastao, evo, mislim, čula sad priču vezano za devojku i da sam romantik i to, ja sam odrastao stvarno katastrofalnim pesmama, na Icing Rutinu, na nekim pesmama koji su stvarno, ne daj Bože, mislim, ono, ja ne mogu da verujem kako sam ja ostao ovako normalan slušajući tu muziku. Ali isto tako, eto, ja sam živ primjer da ja nikad drogu nisam probao, ja na nastupima ne pijem alkohol, pijem vodu, jedini porok su mi cigare, i to gledam nekako da smanji malo, ali borim se. I ovaj, normalno živim, imam normalnu porodicu, normalnu devojku. Tako da mislim da je to čist primjer da jednostavno muzičari ne vaspitavaju decu, već roditelji. Ja sećam kad sam bio mali, ja sam tražio tati, a vodi me na Icing Rutinu, i on se čovjek krstio, da li si, gde ćeš na njemu, mislim. Tako da, eto, mislim da što se tiče vaspitanja dece, da tu to najveću... To nije vaša uloga. Pa da mislim, nije naša uloga. Ja sutra kad budem imao svoju decu, ja ću ih vaspitavati na način koji ja mislim da treba i gde treba da idu i gde ne treba da idu. A isto tako, mislim da nas deca ne prate, nas svi prate, realno gledano. Mi nemamo neku određenu ciljnu grupu, prate nas svi, ali na naše nastupe stvarno ne dolaze deca. Treba stvarno, mislim da pohvalim i gazde klubova, oni stvarno rade svoj posao kako treba, ne puštaju ljude bez lične karte da uđu tamo i vamo. To na kraju dana opet nije naš posao ako neko uđe bez lične karte. Mi smo tu kao izvođači, dođemo, završimo naš nastup ceo i idemo kući. Tako da, ovaj, stvarno, u većini slučajeva se poštuje to za lične karte i stvarno nema maloletnog lica na našim nastupima. Zanima me svašta si sigurno video i tokom nastupa svojih kolega i tokom svojih nastupa. Kažeš da bi voleo porodicu i to se nekako, što te više upoznajemo, jasno vidi. Da li te je strah možda, kako će vrijeme da dođe kada vidiš, zaista mlade devojke, one bile maloletne ili punoletne, nisu to neke velike razlike u godinama. Da li nekad pomisliš kao, pa zašto se, ne znam, smernije ne obučeš, zašto se one ovako ponašaju, zašto su ovako... To naravno nije tvoja uloga, ali da li ti to stvara neki strah da će možda doći neko još luđe vreme i da ćeš možda teško sutra vaspitavati svoju decu? Hoće, sigurno dolazi, mislim, još luđe i teže vreme, ali isto tako mislim da sve to iz kuće. Ti si našao dobru mamu nju. To je da, jel tako? Ti ne brineš. Ti nastupaj, ona će tvoje desu. Ja mislim da sve to stvarno iz kuće potiče. Ja imam sestru od strica, nemam rođenu sestru, ali smo odrasli zajedno.
ona isto moja generacija, gledam neke devojke koje su moje generacije, kako se ponašaju, šta oblače, gde izlaze i, na primjer, vidim moju sestru. Isto tako znamo moje devojke generacija, devojke neke kako se ponašaju, vidim nju. Mislim da stvarno sve to iz kuće ide i da jednostavno, eto, roditelji možda nisu, ili su negde pogrešili u odrastanju deteta ili su, eto, malo zapostavili decu, pa eto, deca su pronašla utehu. Ne znam, eto, tako da se oblače, to da rade, šta već rade, ali mislim da stvarno sve to potiče iz kuće. Ja se ne plašim uopšte za svoju porodicu i za svoju decu, jer znam kako bih vaspitavao i znam šta bi im dopuštavao, šta ne. Tako da, to je to uglavnom, mislim, nema, stvarno, smatram da sve iz kuće ide. Kakvi su roditelji, takva su deca, tako da, eto. Kažeš da pripremate mnogobrojne projekte, a hoće li to biti dueta? I da li ćete opet objavljati pesmu po pesmu ili bi vratio se neki trend taj da se objavi album? I to vidimo i na rap sceni, to vidimo na sceni koja je folk u vašem žanru. I sada da li ćete možda album napraviti? Vidim da mnogi traže da objavite što više pesama. Da li je to taj hajpa hoće ženi su da što više radite ili ćete singlove? Pa, ne znam koliko je pametna ideja raditi sad album. Meni su sigurni singlovi. To sam baš skoro pričao sa jednim prijateljem producentom. On mi je rekao, mislim, on mi je to lepo objasnio. Ja sam ono bio zalepljen, hoću album, minimum 5 pesama, to izbacujem, ta. Sve sam ja onako u glavi napravio, pa me on samo vratio i objasnio da nekad u albumu postoje 10 pesama. Od tih 10 pesama ljudi će, ne znam, se zalepe za 2 pesme, ovih 8 će da bace, neće proći. A možda bi neke od tih 8 prošle da je izbačeno kao single. Tako da ima to sve svoje, ne znam. Ja sam više za to da se radi singlovi, da se ne izbacuju albumi, bar trenutno. Dok se još malo ne formira eto, to neko ime, taj neki brand, sve i onda posle na te nane. Tako da, ali da, pripremaju se dosta pesama, bit će i neki dueti, bit će svašta zanimljivo. Bit će nešto što eto, ljudi do sad nisu mogli da vide kod mene, sa moje strane. Bit će eto, da me malo bolje upoznaju, malo bolje da upoznaju Pljugicu. Dobro, to će svakako biti sjajno. Sada jasno je da su određeni pevači folk muzike imali svašta nešto protiv vaše popularnosti, dok su drugi i oduševljeno kačili vaše spotove, vaše pesme. Da li postoji neki pevač narodne muzike, folk muzike, sa kojim bi ti voleo da radiš? Eto, da bar napravite neki miks koji će biti savršen i zanimljiv ljudima. Imali smo u nekoliko navrata Relju Popovića i Stoju. Imali smo te kombinacije Mileta Kitića sa nekim mladim ljudima, potpuno novim. Da li ti ta ideja deluje zanimljiva? Kako da ne? Ja stvarno odrastao sam na narodnoj muzici i volim sve naše pevače, volim i stvarno poštujem svačiji rad i slušam svačiju muziku. I to što su pričali za... Izvinjam, ambrozija me ubi. Stvarno poštujem svačiji rad i slušam privatno narodnu muziku i volim bukvalno apsolutno sve izvođače. I onda nekako kroz muziku kako prolazi neko vreme, upoznajem te izvođače i onda gledam i onda upoređujem kao mali sam ih slušao, pa kako sam tad imao mišljenje o njima, pa kako sad imao, mislim, to svaki izvođač ima. Ali naravno, što da ne, ja bih napravio sa svakim... Ja stvarno nemam ništa ružno da kažem ni jednom izvođaču, niti imam neko ružno mišljenje. Jeste, desilo se par izvođača, reklo nešto malo ružnije mišljenje o nama, ali isto tako mislim kad nas upoznaju da će to možda eto, malo drugačije da bude, da. Ne sad drugačije da ćemo da ih lomimo i to, nego ne znam, mislim verovatno kao i ti imala si predrasude pre nego što se me upoznalo, uđeš na moj Instagram, vidiš krstiš se koja je budala, znaš kad me upoznaš vidiš da je tu malo drugačija priča. Tako da, a postoji li neki, sad dođeš i kažeš obožavam kad čujem ovu folk, sad moderno rečeno seljanu, to me radi kad čujem u kolima. Da li imaš takvog izvođača s kojim bi uradio pesmu? Pa vidi, ja bacam piksel na Ljubo Aličića. Tako da Ljubo Aličić mi je ono... To ćemo ti sredimo. Ono broj jedan. Ali pošto to pretpostavljam da Ljuba neće drill da radi, nije imao u planu skoro rap neki drill da radi. Iznenadio bi se, to ti pedesu tako da pristao pa volim, ja bi se svima. Ja bi s Džanijem, na primjer. Džani mi je legenda, Džani mi je kao ličnost, legenda, kamo li ono u muzici. Stvarno ima čovjek legendaran glas i pratim ga na Instagramu, gledam i on i Slađa i njegovu decu i sve ih pratim. Džani je dao gospođi Trajković
da se javlja, zakazuje nastupe, javlja se medijima. I to je pametno, znači ne mora da plaća ni PR-a, ni menadžera. Možda bi mogo ti da uradiš isto. Pametno, pa da. Šta će se desiti? Evo, nama medijima je, na primjer, posljednjih godina slađa jako zabavna, zato što daje izjave koje su jako smešne. Šta ćeš da radiš kad se obrne, kad tvoja partnerka postane popularnija od tebe? Neću dozvoliti. Nećeš da što? Zato mi i ne zakazujem na nastup, nego menadžer. Dobro, ako smo najavili sve projekte i ako, evo, već ovom razgovoru dolazi kraj, ja bih te stvarno zamoljala da sledeći put kada budeš nešto imao, da dođeš sam, da ne moramo da te jurimo, hvatamo, molimo i eto da možda devojka će ti pomogne da zaključiš da si zaista zabavan svima nama i da mi smo već ovako davno počeli da te kopamo i da tražimo šta to ima. Šta to ima zabavno od tebe. Nismo našli nikakvu grešku, ali to ne znači da ti treba da budeš u ilegali. Ja te molim da eto što više se družimo medijima, ne samo sa gospodinom Dragomirom. To je prvo. A drugo, da ti zaista zahvalim na tome što si odgovorno došao, pa možda malo i pre vremena, svaka čast na tome. I da ti zahvalim na vremenu koju si izdvojio za razgovor sa nama. I eto, u nadi da ćemo se družiti sve češće. Sljedeći put ću te zamoliti da devojka bude ovdje pored tebe. Da sa njom porazgovaram o tome ko si, pa da možda i nađem neke greške. Ako je ne govoriš, svaka ti čast. Ništa, hvala vama što ste me pozvali. Hvala puno na vremenu. I to je to. Hvala puno.